dileri. Ljudi, ja nemam nikakve veze sa drogom. To sad kažeš, ali posle ćeš pevati drugu pesmu. Kako da pevam drugu pesmu kad je ovo istina? Ne boj se, ovde u ovim prostorijama, zahvaljujući specijalnim metodama, istina vrlo brzo promeni prvobitni oblik. A kako da promeni svoj oblik kad ja nisam kriv? Ako neko mnogo sere tako kao ti, onda dođe i do promene ličnog opisa. Viši inspektor policije Stana Dželetović. Šta se desilo? Da li ovde živi Bojan Galić, zvani Debeljko? Da. Šta mu se desilo? Ja sam mu sestra. Uhapšen je zbog trgovine drogom. Ma kakvom drogom? Jel vi znate kako on izgleda? Tebe ništa nisam pitala. Opa. Ajmo pretres, prevrći sve! Idemo! Je li bre Debeli za koga radiš, a? Ne radim ni za koga, šta vam je bre, šta ste me spopali? I ti znaš da brat i ja ne podnosimo konkurenciju, a? Nikakva konkurencija bre, šta vam je, pusti, ostavite me na miru. Dobro. Okay, brate. Ostavit ćemo te na miru, ostavit ćemo te na podu! Ajde, podi! Gde nas vode? Na letovanje, Zlato. Na letovanje. Ako budete imali sreće, bit će vam dugo i toplo leto. Jer zima u zatvoru ume da bude baš gadna. Oblačite se i polazi. Ajde, ti nadziri. Nadzirite to preslačenje. Ajmo, idemo! Idemo! Nisi čula? Nada je pala iz stepenice. Naša Nada? Da. Izgleda da je izgubila bebu. Gospode, Bože. Užas. Strašno. Pa kako se to desilo? Nemam pojma. Mislim, niko ne zna. Pala je u firmi. Sofija je našla kako leži u lokvi krvi. Sofija? Sreće da je Sofija našla. Mislim, pomogla je, zvala pomoć. Nada je mogla da umre koliko je iskrvarila. O, majko moja. Znam da ti je teško. Znam i da boli. Ako ti kažem da sam i ja na sličan način izgubila bebu, onda budi sigurna da znam o čemu ti pričam. I vi? Mhm. Sećaš ti ovde? Neki nesporazum je pitan. Kakav nesporazum? Brat mi je uhapšen. Zbog čega? Pa kažu da su mu pronašli drogu u kombiju. A verujte da je greška u pitanju. Ja vam se kunim životom, to nema nikakve veze sa tim. Drže nas ovde da nas saslušaju, čekamo od noćas. Ko vodi slučaj? Ko je inspektor? Žena je Stana Dželetović. Onda nemate sreće. Nego jeste čule? Šta? Debeljko je uhapšen. Molim? Kako uhapšen kad je na putu? Uhapsili su ga zbog droge. Šta? Ma daj, molim. Presrela ga policija i pronašli su mu drogu u kombiju. Duplo dno. Kako bre duplo dno? Ne znam detalje, to je sve što sam čula u magazinu. Zato sam došla da im da li Mila nešto zna, pošto Aleks još nije došao. Čekaj, to je istina? Da. Pa kako da je Beljka duha psi? Ti si ubica. Nado. Ti si gubila moju bebu. Dobro, znaš da to nije istina. Ajde, odlazi. Platit ću ti koliko god da tražiš. Šta ćeš da mi platiš? Da ne pričaš gluposti. Hoćeš da mi platiš i moju mrtvu bebu? Koliko tražiš? Reci. Razgovarat ćemo kad izađemo odavde. Znam ja da si ti pametan devojka. Ja ću da ti presudim. Kažu da život piše romane. Kažu da život nije fair. Ponekad pogodi, ali često mane. I sve je neizvesno, osim sudbine. Kao u ljubavi u ratu,
da se nema pravila. Imaš jedan život, samo jednu šansu da postaneš nikom jer zvezda sve mi da. Igra sudbine kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće. Kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Šta se dešava? Poludeću od brige. Šta se dešava? Gospođo, rekao sam vam, nemojte me zvati kad bude bilo potrebno, ja ću vas da zovem. Ma ne mogu više da čekam. Trudim se da držim sve konce svojim rukama. Šta si saznao? Nije za telefon. Krećem iz ovih stopa. Ne dolazite. Kako to misliš? Ovako, kao što sam rekao, ne dolazite, zato što ja upravo izlazim. A gde ćeš biti? Biću na nekom mjestu gdje mogu da učinim neku korisnu stvar. Dobro, onda požuri i javi mi. Ste vi možda nešto rekli Luki? Htela sam, ali on je otišao onda na posao. Odlično. Znate kakav je to bi onda iskrsli neki problemi? Ne znam, ali htela sam da ga upozorim. Nemojte nikom ništa da govorite. Nemojte da paničite, sve je u redu, pa nismo mi kriminalci. Neko nam podmeće. Sigurna sam u to. Ko podmeće, nema sreće. Šta ti to znači? To vam je stara srpska doskočica. Čujemo se, prijatno. Godina treba da čekamo da se neko smiluje da nam uzme izjavu u kojoj nemamo, ama baš ništa da izjavimo. Kad dođe inspektorka Dželetović? Ja, a ona je sigurno na godišnjem odmoru. Ma nema problema, pa šta je nama teško da sačekamo mesec dana? Udoban vam je nameštaj. Šta ti je? Šta je? Šta ti mene zasputavaš? Hoću da kažem. Kao da sam ja prvi put u policiji. Vidiš da se nešto krupno valja. Mogli bi svašta da nam napakuju. Meni da napakuju? Pa to samo kad me popo kadi. Pa ni tad! Ja ne mogu da verujem da mi se ovo deša. A ne brini, bit će sve u redu. Nada će se izbezumiti kad vidi da nas nema. A sigurno je strahinja sa njom. Pitaće za mene, strahinja ništa ne zna. Pa onda nam jedino preostaje da se uzdamo u onog tvog inspektora. Je to moj inspektor nego Katarini? A dobro, valjda će joj preneti. Ćao, Kitty. Ćao, Cole. Šta je sa Milom? Rekao si da je privedena. Je li to zbog njenog brata? Čuli smo da je uhapšen. Jest, zbog njega. Droga je u pitanju. Droga? Kakva droga, za Boga? Pa on ni za šta nije kriv. Ja to mogu da ti garantujem svojim životom. Cole, mi smo kao jedna porodica. I on je najpitomiji čovek na ovom svetu koga ja poznajem. Ja ti verujem. Dobra, zašto su Milu priveli? Ona tek ni za šta nije kriva. Priveli su i nju i još tri osobe. Koje još tri osobe? Kad to tako kažeš, zvuči kao da je neka banda. Aleksa i Ivan Ožegović. I Marica Pančetović. O, gospode Bože.
Pa vi niste normalni. Uhapsili ste celu porodicu. Kakva bre droga, oni i droga, to nema nikakvog smisla. Pa vi ste poludeli, njih pas nema zašto da ujede. Tiše malo. Izvini, molim te. Izvinite. Ali ovo je da čovek pukne. Evo, meni će sada se složi. Mila me je zamolila da ti kažem da se pobrineš za njenu sestru. Jo, da, Nada. Jel ti znaš da je ta devojka juče izgubila bebu? Znam, rekla mi je Mila. Eto, moli te da je obiđeš i da je ništa ne govoriš, ni za nju, ni za brata. Ma naravno da neću ništa da je govorim. I onako je devojka van sebe. I dečka od te cure obavesti isto. Strahinju. Valjda, ne znam kako se zove. Samo reci mu šta se desilo, da se on ne izlane. Da, Strahinja. Tako ću da uradim, da, reći ću da uradim. Mnogo ti hvala. Stvarno si poseban. Nije ovo ništa, ovo je samo... Ma kako nije ništa? Stvarno si mi učinio, hvala ti. Zdravo. Kako si? Prazno. Nekako se osjećam baš prazno. Sve bih dao da... Ja bih sve dao na svetu, Strahinja. Kako sam se samo radovala. Nado, obećavam ti... Šta? Ne znam. Obećavam ti šta god poželiš. Samo da ti budeš srećan. Strahinja. Što je moralo ovo da se desi? Nikad ne znamo zašto se neke stvari dešavaju. Ja sam kriva. Ej, neću više nikad da to čujem. Ti ni zašto nisi kriva. Nisam je začuvala. Ako je tako, onda sam ja najveći krivac. Jer nisam sačuvao ni tebe, ni bebu. A šta ako... A šta ako ti obećam da ću te voleti najviše na svetu? Najviše. Hoće li ti bar malo biti lakše? Malo. Jel došla Mila? Jel se javlja Debeljko? A do kada će da ih drže? Ne znam, čekaju sa slušanjem. Oni su privedeni noćas. Pa šta toliko čekaju? Valjda će da ih puste kad kažu sve što imaju da kažu. Niko od njih, Cole, ni zašto nije kriv. Niko, veruj mi. Ni Debeljko koji je vozio taj prokleti kombi. Niko od njih, ni on, ni oni. Lako je to reći. Kako misliš lako je to reći? Jer ti meni ne veruješ? Naravno da ti verujem. Pa zašto onda tako pričaš? Zato što to treba i da dokažu. Da dokažu kome? Kome da dokažu? Moje ženi. Tvoje ženi. Kakve sad ona ima veze sa svim tim? Ona vodi ovu istragu. I bojim se da su u velikom problemu. Ja, majko moja mila. Ne. Ovo se ne dešava, ne. Da? Neko vas traži. Ko? Policija. Molim?
Viši inspektor Stana Dželetović. Ti izađi napolje i zatvori vrata. Kažem, viši inspektor Stana Dželetović. Ajde, sedi ti da mi malo popričamo, mafijašice. Ja se izvinjavam, ali nisam sigurna da sam vas baš najbolje razumela. Ja? A koji deo ti nije jasan? Rekla sam, sedi, mafijašice. Napolje. Šta? To što si čula. Ili, jel hoćeš ti da ja tebe uhapsim? Svojim prostačkim i kabadahijskim ponašanjem možeš da uplašiš nekog neprosvećenog čoveka koji ne zna svoje pravo. Ali ja sam malo tvrđi orah i znam tačno šta policija sme, a šta ne sme da radi. Nisi ti mene razumela. Odlično sam ja tebe razumela. I zato kažem, napolje! A ja kažem, uhapsiću te. Odlično. Evo, uhapsi me. Samo za to ti treba zakonski osnov, neki nalog ili nešto napismeno. Ne znam ništa više. Kad bi mi samo pustili da vidim Debeljka, jako se bojim za njega. On nije zaslužio tu nepravdu. Stvarno misliš da on nije kriv? Pa naravno da mislim. Kao noć na more. Kada ne rešimo jedan problem, 100 novih iskrsne. Proći će. A kad sve prođe, onda ćemo sve da nadoknadimo. Bez intimiziranja u policiji. Kakav si? Pa nikad se nećeš oženiti. Ja sam već oženjen. E pa onda se nikad nećeš rastesti. To ti je još gore. Šta ti mene, šta hoću da kažem? Šta hoćeš? Ili, ti misliš da si neka sila, ne? Nisam ja sila. Ja sam pravda. A to je jače od svake sile. Nemoj da pokušavaš da insceniraš da sam te udarila. Ova soba je pod kamerama. Istog trenutka će sve biti na internetu. A to sigurno nije dobro za tvoju karijeru. Ja samo radim svoj posao. Da ti stvarno radiš svoj posao, ne bi bila ovde. Ali ja ti neću reći zašto. Pustit ću te da to sama otkriješ. A sad, napolje. Još ćemo mi da se vidimo. Da, vidjet ćemo se. Ali na sudu. Jer ću te tužiti za neovlašćeno upadanje i za uvrede. A to, mafijašica... To ostavi za one kojima taj opis i pripada. Ako njima smeš išta da kažeš. Sve smo mi pohapsili iz te kuće. Sve koje smo našli. A ja ću lično da se potrudim da im se ti pridružiš. Budi uveren u to. Koga ste uhapsili? Sve koje smo našli. Samo ti uživaj. Jelena! Jelena! Jebote, opet nema nikoga. A, mnogo ste se vi opustili. Sve ću da vas pritegnem! Ćao, ljubavi. E, otko ti? Mislila sam da ćeš se obradovati što me vidiš. A, obradovan sam, nego... Si nekad ideš neko slikanje za katalog? Pa nema ga. Otkazali su. No, zato si tako raspoložen. Zbog čega drugog. I onako mi se nije radilo. A dobro, lepo. Šta je ovo? Opet nema nikog. Jebote, ko je rasulo. No, doveš ću ja njih ured. A mogao bi. Pa mogao bi.
direktor još uvijek nije došao. U redu, preneću mu. Izvini, moram da se javim. Naravno, od kad se ti to meni izvinjavaš, školski. Da. Koliko ti vremena treba da se javiš? Ja sam vama rekao da sam zauzet. Upala mi je u kuću jedna odvratna inspektorka policije Stana Dželetović. Htela je da me privede kao mafijašicu. Ali to nije sve. Šta još? Rekla mi je da je uhapsila sve iz kuće. Čekajte, smirite se. Kako mislite to sve? Iz koje kuće? Iz njihove kuće. I Aleksu, i Ivana, i Pančetu, i Milu. Nemoguće. Moguće je. Zvala sam ih i niko se ne javlja ni na jedan telefon. Treba im par minuta da to sredim. Ne brinite ništa. Vukašine, slušaj me sada dobro. Rekao si da sve držiš pod kontrolom i da ćeš sve srediti. A vidi šta se dešava. Zovem čim to završim. Krećem ka tvom apartmanu. Ne drži me mesto. Vidimo se. Dogovoreno. Izvini. Od kad se ti to meni izvinjavaš, školski? Pa, sad su neka druga vremena. Ti si sad funkcioner, direktor policije, a vi seljaci kad dođete na položaj, malo se popišmanite. Jel' tako? Da. To si mene našao da zezaš. Pa dobro, ja poštujem funkciju. Poštuješ funkciju? Pa da poštuješ funkciju, ti bi ostao u službi. Ajde, nećemo sad o tome, preduga je priča, nego... Ko je ta Stana Dželetović? Otkuda ti nju znaš? Ko kaže da ja nju znam? Ma, pusti me sa njom, majke ti. Više inspektorka. Luda ko struja odlepila. Muž joj radi ovdje kod nas, a ona hoće da se razvede i ne zna kuda udara. Toliko je faulova napravila u posljednje vrijeme da će na kraju da popije otkaz. Pa izgleda da je napravila još nekoliko faulova danas. Kakvih? Otišla je da uhapsi ženu koja je bila izvor informacije koju sam ti prosledio u vezi sa transportom droge. Kakav kreten jebote. Sredit ćemo to odmah. Nekako imam utisak da u firmi ima previše ljudi i da su se zato svi olenjili. Kako previše? Pa lepo. Svako je doveo nekog svog. Kao da smo neko javno preduzeće, a ne privatna firma. A u čemu je to problem? Pa, problem je zato što su rodbinski povezani i vuku se ovde kao neka creva bespotrebna. Ma ne mogu ja o tome da vodim račun. Ima ko se bavi time, pa neko on vidi ko šta i koliko radi. Strašno me pogodilo ono što se juče desilo. Šta se desilo? Au, sa Nadom? Da. Da, pa i mene je pogodilo. Ja sam je našla, spasila sam je. Da, to stvarno ti svaka čast. Zamisli da nisam pozvala pomoć. Iskrvarila bi i umrla. Jutro sam pričao s Kevom o tom. Stvarno? I šta ti je rekla? Pa nije rekla mnogo, nije ona... Žena od mnogo reči, ali siguran sam da je impresioniran. Ona baš voli Nadu. Da, ne sumnjam da je voli. A čekaj, hoćeš da kažeš da sam ja sada u svekarojenim očima ispala heroj? Pa polako postaješ. Što kažu onako, polako, sigurno. E, vidiš, mislim da Nada ne bi trebala da se vraća u firmu. Kako da se ne vraća u firmu? Pa, lepo. Mislim da je ovo mesto velika trauma za nju. Mislim, mesto gde žena izgubi bebu na takav način mora biti strašan za nju. Da. Pa imaš pravo.
Zamisli kakva će trauma biti njoj da svaki dan prolazi stepeništem na kom je izgubila bebu. I to svojim krivicom, zato što je sama pala. Jeste grozno. Zato mislim da bi ti sad trebao da odigraš ključnu ulogu. Kakvu ulogu? Pa da nađeš način da se ona više ne vrati ovde. Zbog nje. Mislim da je devojka isuviše propatila i tek će. A ova firma može samo da je dosipa so na ranu. Stvarno me iznenađuješ. Što? Što si tako pažljiva? Mislim, stvarno to od tebe nisam očekivao. A da li si očekivao ovo? Ovo jes. Luka Kanački? Ja sam. Pođi tu sa nama. Te ja pođem? Šta se dešava? Istraga u sklopu hapšenja vašeg zaposlenog Bojana Galića. Kobra Galić? Debeljka? Da, Debeljko je uhapšena. Ja celo jutro pokušam da ti javim, ali se ne javljaš na telefon. Kako se ne... A zaboravio sam telefon? Idemo. Če, gde ćemo? Kako ja vezim s ovim? Prevozio je drogu kombijom vaše firme. Ko je prevozio? Debeljko? Ma nema šansa. To ćete da objasnite u stanici. Pođimo. Ljubavi, volim te. Uz tebe se. Teško sranje, šefe. Kakvo sranje? Uhapsili su Debeljka. Pronašli su mu drogu. Ponovi mi to još jednom, molim te, pošto mislim da te nisam razumeo. Debeljko je uhapšen. Našli su mu robu. Kako je uhapšen? Ne znam. Ubiću te, bre, pse, to jedno. Ubiću te, neću ni trepnuti. Da ti jasno to? Jasno. Samo se seti šta sam ti rekao kad smo ulazili u sve ovo. Nemojte, šefe, deca ništa nisu kriva. Šta bre ništa nisu kriva? A? O tome je trebalo da misliš ranije. Ko je zajebo stvar? Ko je otkucao policiju? Ne znam, ja nisam. Da mi se gubiš s očiju i da čekaš svoju dalju presudu. Ako nekome budeš rekao reč o meni, da smo ti i ja pričali o ovom poslu, znaš ko će stradati. A to nećeš biti ti, jel ti jasno, bre? Jasno. Govno jedno. Znam, govno sam, ali nemojte, decu, molim vas. Ne razumem. Šta se ovde dešava? I ni Matija nije tu i nema nikoga ko bi mogao nešto da zna. Dobro, ajde, smiri se polako. Neću da se smirim. Šta je sledeće? Sram te bilo, izdajica. Otišla si kad si mi bila najpotrebnija. Drži. Zlo i naopako. A saznala si za Luku. Šta za Luku? I njega su uhapsili i odveli. I njega? Koga još? Ma, uhapsili su Milu, Aleksu, Pančetu i Ivana. Aleks? Molim! Milu! Čekaj, sve njih? Sve njih. I to nije najgore. Pa šta može da bude gore od toga? Samo smo mi na slobodi. Istragu vodi Stana Dželetović. Coletova žena. Ona ludača. Ta. Ona će njih da strelja. Dobro, čekaj.
Mi sada moramo da se pobrinemo za Nadu. Mila je zamolila Coleta da mi to prinese. Kako ćemo ovo da je kažem? Nikako nećemo da je kažemo. Ona nikako ne sme da sazna ni za Debeljka, ni za njih ostale. Reći ćemo samo Strahinji. Ma i njega sam zvala, ne javlja mi se. Javit ću se. Nisam rekla, gospođa Adi, da je Luka uhapšen. Pa kako nisi rekla? Čekaj. Stani. Moramo prvo da smislimo kako da je to saopštimo, a da se žena ne šlogira. To si opravo. Da. Evo ovako, da ti... Višnja! Gospođo, sve sam čula. Nije da mi je bila namera, ali sve sam čula. Šta si čula? Pa pričali ste sa Vukašinom. Vi se niste posvađali. Uđi u sobu i zatvori vrata. Odmah. Obećaj mi da nikome nećeš reći ovo što si malo prečula. Nikome. Tako mi svega nikome. Joj, što je meni drago što vi i Vukašin ponovo sarađujete. Nemoj slučajno da ti negde nešto izleti. Ma neće, ne brinite. Bilo bi bolje da se ovo nije ni desilo. Mama, ćutaću, tako mi svega, ko zalivena. Nadam se. A jel mogu ja da se vidim sa Vukašinom? Vi ne znate koliko on meni nedostaje. Višnja! Pa o čemu smo nas dve malo prepričale? Joj, izvinite, pa jače je od mene. E, toga se i bojim. Katarina, duša, reci, nisam baš najbolje. Molim? Uhapsili su Luku? Kažite. Vukašine, uhapsili su i Luku! I Luka? Ne brinite ništa. Vidite, kad vam ja kažem da ne brinete ništa, nemojte ništa da brinete. Moram sada prekinuti. Ova tvoja Manita ne miruje. Evo, hapsi pola grada i uglavnom svi nevini. Pa sam im javio dole da se ne zajebavaju, da je sklone od slučaja. Video si svojim očima. Šta li rade, šta li mrljaju da mi je znati. Moraš ti to da pritegneš dobro. Moram, brate, zadnje vreme došlo. Jo, kako je pokvarena ona inspektor kada ona prvo odvede Milu da je ispituje. Ej, sram je bil. Duša mi se cepa zbog moje Nade. Srce. Ona tamo sama leže u bolnici, nisam mogla ni da je vidim. Ko zna šta ona sad misli, što nas nema. A Debeljka uhapsili na pravdi Bogu. Šta je, devojčice? Šta cmizdriš? Ja one koje cmizdre napušavam dok ne prestanu da cmizdre. O, brate. Stiže nova seka Persije. E, došlo tvojih 5 minuta. Sad ćemo zajedno da ga lemamo. Ujebote, brate. Nadim brat, a? Brate, oni se poznu. Jasno. Šta ti se desilo? A ništa, što sam stao, hvala Bog. Jesu te možda ova dvojica tukli? Ma nisu. Ako ste ga samo pipnuli, nećete imati mogućnost da odaberete ni svoju sliku za čitulju. Jasno? Brate, nismo ga tukli, brate. Nisam ti ja brat. Ma, on je naš ortak. Ma, on je pod mojom zaštitom. To sam odmah ukapirao. Ajde, izmasirajte mi stopala. Fuck je, brate. Ništa se ne brini, sad će i tebi.
Pa ne moraju meni, znaš. Ja sam jako ugulicljiv na tabani. Majke mi. Pošto si me toliko zamajavala oko tvog brata... Ja sam samo rekla da on nije kriv. To ću ja da odlučim, jasno? A sad možemo da pređemo i na druga pitanja. Koja druga pitanja? O Kan Holdingu. Dobro, i šta? Radiš tamo? Da. Da čujem, ajde, pričaj, šta znaš? O čemu? O Katarini Ilić. Katarina je moja drugarica. Ha! I šta još? Šta još? Švalerka moga muža. Tu sam te čekala, tico. Stvarno mi je jako žao zbog Nade. Pa što ti je žao kad vidiš imaš ovo svoju višnjičicu, a? Ne zbog toga, nego zbog ovoga što se desilo. Šta je se desilo? Ovo juče što je izgubila bebu. Stvarno strašno. Nego imaš li ti nekog normalnog inspektora koji će da preuzme slučaj od te Manite i da sve reši kako Bog zapoveda? Imam. A ovo je Mali, što je vozio kombi. Da. Njemu može pomoći samo ako nađemo neki opipljiviji dokaz. Ti misliš, Lepojko, da postoji lice koje Stana Čeletović ne pamti, a? Mila Galić. Bez intimiziranja policijskoj stanici. Da Bog da se uželeo intimiziranja ko Kamila vode u sred pustinje, životinjo! Ako se poreta, ja ću da mu kažem to kad budim to što... Stani tu i čekaj. Šta je ti vjeri? Luka, sine. Ja sad glumim ucveljenu ženu koja je došla kod svog divnog devera da traži da on angažuje advokata i spasi mog nevinog mužića iz zatvora za budućnost naše dece koja postoje. Bože, koliko to otužno zvuči. Šta ćeš ti ovde? Jel ne vidiš da radim? Slobodni ste, možete da idete. Sedi dole, nisam te pustila. Slobodno idite. Ma, sedi dole. Ma, ostavi, devojku. Jeli, da nisi bacio ti oko i na nju, pa stupčino. Slobodno idite. Vaši su u hodniku, čekaju vas. I oni su slobodni. Hvala Bogu. Molim. Ko ih je pustio? Ja. Tiho!